Danas je u Barceloni doktoru Draganu Kostiću, direktoru Slobodne zone Pirot, uručeno priznanje, plaketa, galerije zaslužnih ljudi za svetski napredak i razvoj slobodnih zona. Upravo razgovaramo sa gospodinom Kostićem, čestitke od televizije Pi kanal i nadamo Hvala se od lepo. svih Piroćanaca. Recite mi kakvo je to priznanje i koga dodeljuje i koliko je značajno za vas, a koliko za Slobodnu zonu Pirot. Pa to priznanje je dodelila organizacija slobodnih zona koja se zove FEMOZA. Mi smo s njom i organizovali onaj skup u Beogradu koji je govorio o slobodnim zonama jugoistočne Evrope. Sada je ovde u Barceloni skup isto slobodnih i izvoznih proizvodnih zona o kojima se priča o mogućnostima koje slobodne zone treba da iskoriste i različitim iskustvima i na neki način na tom skupu su meni dodelili to priznanje što normalno da me raduje. Radi se o tome da evo, višegodišnji rad neko je pratio, tako da je dodelio tu nagradu. Znači u svakom slučaju da za neki prestiž, za Slobodnu zonu Pirot svakako, ja sam i prezentirao ovde Slobodnu zonu Pirot, taj skup se inače dešava u najvećoj komori u ovom kraju Španije, znači u komori Barcelone. Veoma veliki broj ljudi je čuo kakve su naše mogućnosti. Dogovorili smo i sa predsednikom komore Barcelone da on dođe do regionalne komore Niš sa nekim zainteresovanim privrednicima iz Španije. I otprilike, eto, to je neki rezime. Hvala vam najlepše. Kažu da u poslednjih 30 godina vi ste jedan od 7 ljudi koji je dobio ovo priznanje. Da, to je ta organizacija koja je to dala, znači FEMOZA. Tako je, na sajtu njihovom su i ostali kolege, kako da kažem.